Za džinovski beli luk iz Golubinaca čuli su, a i zainteresovali su se ne samo meštani Staropazovačke opštine, već i povrtari iz Beograda i Novog Sada. Ljubica Neralić iz Golubinaca nije ni slutila da će beli luk koji je ona zapatila pre par godina, kako bi sebi olakšala čišćenje za potrebe porodične mesarske industrije, dobiti na popularnosti. Od jednog čena posejanog jesenas, evo šta je izraslo. Ova ima sigurno 700 grama. Evo, možete i vi da pipnete koliko je teška. On može već ovakav da se jede? Može, može. U kobasice može da se pravi, može da se jede. Samo nije još gotov. Još mora da stoji, jer zeleno mu je list. Dobro, treba neko... da bude žuto, da bi se mogo vaditi. Kad bude žuto, onda se vadi i bude lep, super. Onda se suši i za prodaju spreman. Vi ste kidali ove, ne zaperke, nego kako se to seme, jel da? Pa seme, da, istera u seme, onda sam sve to otkinula, evo vidi se i ovde, i ovamo, to sam sve pokidala, i onda ide u glavicu, i glavica bude veća i krupnija i bolja i sve. Ne seje se iz semena, nego se čenovi? Ne, čenovi, svaki čen posebno ide i tako se sadi na razdaljinu od 30 cm, jedan od drugog i to je to. I niste bili škrti u davanju saveta? Ne, kogod je teo. Svima sam i pokazala i davala i daću i uvek. Je li on možda malo drugčijeg ukusa od ovog? Pa malo je slabiji. Malo je slabiji od ovog običnog. A miris? Pa i miris. Ali je ovako lep, nije loš. Super je. Do vremena kada se bude vadio beli luk u povrtnjaku Neralić dobit će na težini, ali i rasprostranjenosti, jer ga Ljubica nesebično poklanja svakome komu se divi.